Dobro jutro, princezo moj. Dobro jutro. Kako si, Teodora? Dobro. A jesi odlično ili dobro? Dobro. A što nisi odlično? Da, dobro je otisno. Bićeš odlično kad mi odsviraš nešto novo što smo nas dve učile. Kako se to zove novo što smo nas dve učile? Kako beše? One kocke što igraju dečaci, kako se zovu? U obdaništu, ono što igraju dečaci, slažu kocke, koje? Lego? Da, a ti sad sviraš legato. Da, legato. Što je taj legato interesantan nama dvema? Zato što koristimo dve žice i koristimo tri prste. U srce moje, odlično. To je što se tiče violine i nas. Da. A što je ovo interesantno? Koliko notica, jer sviramo samo jednu notu na gudalo ili ipak više malo stavimo? Koliko stavimo gudala, nota na jedno gudalo? Dve. Dve, je li tako? Da. Hoćemo mi sada pokažemo to kako zvuči. Da. Ajde. Slobodno malo više gudala na prvu povuci. A Sneža te snima. Treća četa. Jedan, dva. Jedan, dva. Jedan, dva, jedan, dva, jedan, dva, jedan, dva, pa treći. Bravo. Malo je bilo savršeno. Jesi skroz shvatila? Da. To smo prošli put nazve nešto počele, ali nismo imali vremena da ovako lepo poradimo. Da. Sad je ovo potpuno jasno. Ali Snežo, možemo i ovu pesmu da sviraš? Hoćeš sve od skale da mi sviraš? Da. Pa hoću. Sve se ovo da napisam. Ajde, hoću. Šta hoćeš sada da mi sviraš? Cijelo pola pola, jeli? Pola pola. Aha, a kako držimo gudalo, Anđele? Tako, jesi palčica? Jesi. Ajmo, dušo. Tri i četiri. Tri, jedan. A, jedan, dva. Ajmo. Tri i četiri. Jedan, dva, pola. Dva. Bez žurbe. Lako, jedan, dva. Pa, pa. Jedan, dva, jedan, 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 dva, jedan, jedan, ajmo dalje, treći, vraćamo, jedan, dva, jedan, dva, ovo je divno, bilo lepoto moja. I šta si htjela još? Ona i de? De, de? De. Ta? Še. Deta še. Nećemo da deda šeta, deda neka šeta, a meni deta Teodora svira deta še. Deta to je onaj lepi, malo brži potest. Tika, taka. Ajde, Sneža da vidi. Postaviš, i on se svira na kom delu gudala, lolo? Da li je na žabici ili sredini? Aha, tako je, sreća na sredini. Jesi savila palčić? Da vidimo. Palec, mali prst, tako pile. Tako je. Ajmo, dušo. Tri i četiri tika.
si ti ojačala tonski, Teodora. Da. Pa bravo. Ovo ćemo da kačemo, da svi gledaju kako ona navežbala. Koja je ova skala? Od koje žice ona beše počinješ? Od E, a prelazimo na... Tako, znači ova se zove D-dur skala. Bravo, Teodora, ljubavi moja. Sad ćemo da pređemo na kokicu i pauka. Da. Važi, ćao. Da.